Evo, dragi moji, još jedno vegansko jelo, znači skroz je vegan, jako ukusno i vidjet ćete u daljem videu kako sam ja to napravila. Pa idemo. Dobar dan, dragi moji. Evo, danas ću da pravim jedno isto brzo jelo. Znači, brzo, vegansko, a ukusno. Znači, krećem najprej sa ovom bundevom. Znači, samo ću nju sada pripremim prvo i onda idemo nadalje da vidimo šta nam još treba. Znači, najprej bundevu oljuštim i onda ću da vam pokažem šta radim sa njom. Evo, kao što vidite, znači, bundevu sam isekla, znači, ovdje u Nemačkoj je najbolja ova Hokkaido se ovdje zove, sad ne znam dole kako se kod nas zove, vidjeli ste kako izgleda na početku, znači, ona je najukusnija i najbolja za ovaj recept. E, sad šta radimo? Znači, isekli smo to, sad stavljamo tu. Evo, ljudi, kupila sam Himalaya so. I ja je da probam isto jedan put, samo nemam blage veze ko... koliko treba da se soli, šta sam radila sam, otvorila sam i ona mi se ispade. E, sad, ne znam ni koliko sam... Joj, Rado, Rado, šta radiš od sebe? Bože, Bože, sad ne znam koliko sam, upala mi malo unutra. Aj, nema veze, samo ću ovako malo, znači, da posolim. E, stavimo malo bibera. Ako bude neslano, dodat ću ja posle. Dodajemo, znači, ovdje i ovu kokosovo ulje. Kokosovo ulje, znači koje sam ja već malo onako, pošto znate da u čvrstom stanju malo sam otkravila i to ćemo ovako da polijemo. Nisam baš skroz otkravila, ali dobro. I sad ovo sam izmešala. Znači to izmešamo i stavljamo na jedan plet koji ima, znači ovaj bek ili bak papir. Bek papir, bak papir. I stavljamo u rernu. U rerni će da bude koliko treba. E sad, kada omekša, znači ja ću vam reći otprilike, uključila sam već rernu na 180 stepeni, sad ću da pojačam na 200, tako da bude brže. E sad, kada ubacim, ja ću da merim koliko sam ja to držala unutra. A svaka rerna je drugačija. E sad, idemo dalje. Znači, potrebno nam je šampinjoni. A najbolje bi bilo kad bi imali više vrsta šampinjona. Ja sad, znači one bijele ili ne samo šampinjone, nego pečurke, znači više vrsta pečurki. Ako imate, a ako nemate, može i ovo, znači nebitno je skroz. Jedan praziluk, to je još od onih tri što sam imala, one velike. Samo da znate. Ostalo mi je, onda moram potrošiti. Potrebno je sojina, znači pošto sam rekla da ovo je totalno vegan, znači sojina ova sana ili ti pavlaka kako se zove, znači kokosovo mleko će mi biti potrebno za ovo jelo, so, biber, so koja mi je počela ispadati, biber znači, stavit ću malo korijandera, stavit ću malo kurkume, kurkume koju nisam pribavila, naravno, ja sam, znači ide kurkuma, stavit ću malo kerija isto, malo je kerija, imam ja tih začina milion. Znači ide kokosovo ulje, to sam rekla to, nemam pojma, i ima, ide ovaj moj veganski, znači buter. Idemo, znači čistimo najprije šampinjone, čistimo ovaj luk, iseckamo i idemo dalje, pa ću vam dalje pokazati kako ide. Ovo danas jako brzo pravim, ali mislim da ćete da shvatite sve kako ja to radim. Ako ne, onda me pitajte dole ako nešto sam zbrzala ili ne znam nija šta. Ajde. Evo ga, znači najprije ćemo stavimo kokosovo ulje. Evo ovako. Joj, kako neće da siđe. E. Znači kokosovo ulje. Tako. E, još malo. Onda stavljamo, znači, praziluk ili ti poriluk ili ne znam kako ko kaže. Nebitno, uglavnom svi znate o čemu ja pričam. Ovo jelo je, ne da je ekstra. I ovaj pre neki dan sam pravila jedno jelo. Napravit ću možda sutra ponovo. Znači, otprilike sam sve ubacivala ono što sam imala. Jelo je ispalo izvanredno. I sad da me ubijate, ja ne mogu se sjetiti sve šta sam ja sve stavljala unutra. Ali probat ću da pokušam opet da napravim isto tako jelo. A ti kako bude moglo. Znači, ne da je bilo fenomenalno, nego ne mogu da vam opišem. Znači, moram da se sjetim. Ovdje kod nas je danas toliko toplo, ne znam kako je kod vas.
Znači, ovde je katastrofa toplo. Danas ima sigurno 80 stepeni. Katastrofa, sunce svija, samo tako. Ovo ću, znači, jedno malo da postulim. Kao što sam rekla, himalajska 100 počela sam da koristim. Vidjet ćemo kako je. Do sad mi se sviđa kako, kako izgleda, a vidjet ćemo dalje. Znači, onda dodajem odmah tu i pečurke. Ili ti gljive. Ja ovde baš imam puno, pošto ćemo danas svi da jedemo. Imam četvoro. Tako da sam stavila malo više. Inače, možete vi i upola ovoga sad da stavite, to je nebitno, znači, skroz koliko ćete. E, sad, znači, ostavimo to tako da se prži. Znači, ostavimo, poklopimo par minuta da, se, da pečurke puste svoju vodu i onda ćemo da nastavimo dalje. E sad da vidimo kako izgleda, da vidite kako je pustilo svoj sok. E sad ovdje ovako dodajemo, sad ću vam pokazati. Znači, dodajemo najpre keri. Keri. To ćemo dodati. Nešto mi slabo ovdje ispada. Dobim ovo večeru. Ovo je još manje. Znači, keri. Pa onda dodajemo kurkuma. Znači, kurkuma. Kurkuma. Dosta. Znači, sve otprilike po jednu pola male kašikice. Znači, pola male kašikice. I jedno i drugo. Zatim dodat ću ljuto, znači moj sin je kupio u Tajlandu kad je bio neki ljuti sos, a vi uzmite šta vi imate, znači stavit ću malo tog ljutog sosa jer je jako baš ljut. Znači, samo malo ću staviti. Onda ću da dodam još biber. Znači, biber. Onda tu dodajemo. Dodajemo, znači, ovu sojnu sanu ili pavlaku. Znači, ovo je danas vegansko jelo. I tako. Dodat ću još malo ove sane. Dodat ću malo soli. Znači, so. Evo vidite, ja sam imala tu oko, znači, tačno 500 grama šampinjona i vidite kako se smanjilo, znači, čak možda nije dosta ni to za 4 osoba, ali ajde, dobro, ne veze. Znači, ovo je taj sos, samo da ga probam kako izgleda. Da vidimo da li je ukusno. Još mi nešto malo fali. Ali ne znam šta. Ja ću tu da dodam još malo ovoga. Znači, još malo te soje. Da bude malo još... I dodat ću malo začin korijander, pošto to isto jako dobro. To je više onako neki azijski način, nešto sam napravila. Tako ja nešto, ja svaki dan nešto tako, šta imam u kući, ja tako počnem da bučkam i onda bučkam i onda šta ispada, ali sve bude ukusno, stvarno sve bude uvijek ukusno, zato što te ukuse ne možete pogrešiti jednostavno sa tim začinima, sve što ima unutra. E sad da vidimo kako izgleda sad.
Sad je puno, puno bolje. Znači, začin, korijander je napravio malo bolji ukus. Eto, znači, zbog tog začina malo je lepši ukus. E, sad idemo dalje. Znači, ovo je gotovo. Nema tu više šta. To je gotovo. Isključit ćemo i idemo dalje da pravimo. E, sad dalje šta radimo? Znači, u jednu šerpicu ćemo da stavimo malo kurkume. Znači, kurkume. Otprilike tako, eto, pola kaškice. I tu dodajemo kokosovo mlijeko. Ili možete da dodate, na primjer, sojino mlijeko, ne znam koje imate. Ja sad trenutno imam u kući ovo. I to ćemo malo samo da prokuvamo. Znači, stavljamo na špore da se prokuva. Evo, kao što vidite, znači, to malo prokuvamo. Mešamo, evo. Samo treba da prokuva, ništa drugo. Idemo dalje. Samo što meni neće da se ispuni. Evo, dragi moji, kao što vidite, znači, bundeve su gotove. Mekano, skroz. I sad ovo preručujemo u jednu šerpicu. Znači, stavljamo jednu šerpicu, kao što vidite. Ovako. Neke su mi malo dobile bojicu, ali šta da radiš? Kad ja hoću sve na brzinu i onda šta ću? Tako ispadne. Ali dobro, to je nebitno. Ne ide na izlužbu. Sve će to, sve ćemo mi to pojesti. Uglavnom vi da znate da pazite malo. E, znači, to je to. Evo vidite, sve sam izvadila u jednu šerpicu i sad će ovo da sklonim odavde i onda ću vam pokazati dalje kako ide. E sad, dragi moji, evo znači, stavili smo ovo i sad ćemo ovako da napravimo jedan pire krompir. pire od bundeve, ne od krompira, bože, ja sa što pričam. Znači, pire od bundeve i ono mlijeko, znači, što smo kuvali, ovo mlijeko što smo kuvali zajedno sa kurkumom, stavljamo, znači, unutra. E sad, to se stavlja po potrebi, znači, ovo stavljamo po potrebe, ne, sad ja znam neku meru, ne znam, stvarno. I tu ćemo da dodamo, znači, još samo malo ovoga, kao pire, znači, to se pravi. Dodat ćemo malo ovog veganskog butera, znači vegan. Samo ćemo malo dodati. Tako da bi bilo ukusnije. Eto. A i ne morate, znači vi ovo i ne morate da dodajete. Ali ja volim nekako mi mnogo mi ukusnije ovako sa tim. Znači napravimo sad jedan pire krompir. Opet ja pričem pire krompir. Bože. Znači pire od bundeve. Pire od bundeve, znači, pravimo sad. E, ovo što je malo tamno tu unutra, to znači samo izbaciti i to je to. Eto, dragi moji, to je gotovo. Sad samo još da postavimo na tanjir i jelo je gotovo. E, sad znači ovako, stavimo ovaj pire. E, ovako. Znači, pire od bundeve. Jako interesantno jelo, jako ukusno. I na to dodajemo, znači, pored toga, dodajemo taj naš saft koji smo pravili, znači, prethodno. Evo ga. Kako lepo miriši. Uf. Strašno lepo miriši. E, sad ćemo da probamo, znači, i jedno i drugo. Kako šmeka i jedno i drugo. Mogu da zamislim samo kako je lijepo. Naravno da ne mogu da zamislim kad ja to pravim. Znači, kad sastavite ovo i ovo zajedno, znači ovo i ovo, to je znači fantazija od jela. Ekstra, ali stvarno ekstra. Uz ovo još možete da znači, da pravite čak i meso ako hoćete. Možete da pravite vegetarijanske ćufte koje imate jako puno na mom kanalu. Ali ako znate neke svoje. I šta da vam kažem, dragi moji. Ljubim vas i pozdravljam do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Eto sad, naučila sam još jedno jelo. Znači da vidite da se može od svega svašta napraviti. I uopšte nije teško. Znači samo se ispeče, napravi se
Ovo se samo isprži, to je čas posla. Možda vama izgleda da je to malo komplikovano, ali uopšte nije komplikovano. Eto, do sljedećeg puta još jednom i ćao!